Isti trošden den. Happy birthday to you, milioner zeleno i всички екстри. Слушай, о! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Kakvi smo mi Bugari u duši, druže. To je to. Pa idi bre, brate, ovaj Melos me dira, brate, kao... A ovo, je li ovo bugarski ili rumunski? Mika, Aleks, molim. Bugarski ili rumunski? Nemam pojma, bro. Kao što ti to isto? Sveti. A, ja. Pa ko je ovo? Je li ovo bu... Šta je ovo? Nemate pojma. Pa ko kaže česti trošnji den? Ja mislim da je džipsi. A? Džipsi da je. Možda nije. Pa o, dobro, nismo odgovorili da je bugarski rumunski. Happy birthday. Treba će nam doktor, ha? Eto. Okay. Brate, jel moguće je ovde isto ne? Šta je bre ovo bre? Pa pred sam kraj uvijek bude ono, kao naš, i živjeli su srećno do kraja života, a vi si raskinuš. Kako, zašto? Pa zašto? Podrška iz Danske na aparatima. Uglavnom, da čujemo i vaše mišljenje. Vi nas zovete na 067-7300, telefon je zvonio, tako da u međuvremenu vi najavite kad se neko uključi. Da, uključimo nekog od vas. Nisam teo ništa da kažem večeras, zato što sinoć isto nisam rekao da je neko imbecil, a ljudi su rekli da sam rekao da je neko imbecil. Pa ne, mislim. Tako da sam večeras odabrao da ćutim. Kao imaš komentar, ne? Ha? Pa dakle, nama pravo da komentarišemo te ljudi. Da. Nemamo pravo. 067-7300, halo, imamo li? Ne, a? Kjeti ban, digi redaktor. Okej, kao tu... Napravit ćemo, dobro, okej. Kažu, ne može u isto vreme da se slavi Kendijev rođendan, da se pušta Rigida Digida Dakta i da se zove telefon, druže. Pa nismo mi hobotnice, kažu. A možemo da gledamo slike dok, znaš, kao... Da može to. Slike neke rođendanske Kendi, što su slali ljudi na red Donja Crta Pitan za drugo. Imamo slike, klipove, to bi mogli. Šta? Da pregledam. Imamo telefon. Ajde, hvala vam što ste spustili muziku i uključili. Hvala kralju, ko je? Dobro večer, ko je sa nama? Moša. Halo. Dobro večer. Pa i dobro večer po šesti put. Mi mislili da je Moše pijade. Kako? Ko je? Kako šesti put? Dobro večer. Prvi put. Kako si, panda? Evo, nije loše, brate. Kad ćeš za subotice? Slavimo Kendijev rođendan večeras, ne mogu nikako. E, tako loše zvučiš, ko da si se malo preprobudio. Tako se i desilo. To i jeste istina. Tako se i desilo, doktore moj, sve znaš. E, ovde je Sarino obezbedjenje opet. Dobrodošao, brate moj. E, čestitam Kendiju rođendan. Hvala. E, želim samo da ti kažem da puno sreće, zdravlja, i još dugo, dugo rada na Red televiziji, da budeš takav lud ko što jesi, mislim u pozitivnom smislu, jel? Hvala. Eto nas uskoro u Suboticu. E, pa to stoji, znači ja sam rekao, samo javite i to je to. E, pa možete sutra, ima neka dobra žurka ovde na plažu baru, vidiš je. Na Paliću tamo, ne? Aha, aha. Ozbiljno? Da, da. Pa, gde sad reče jeboteš? Gde sad reče, morat ćemo sutra. Mislim, imali smo neke planove sutra kao emisija i to, ali... Ej, izvini, aj malo samo ako možete glasnije, slabo da čujem. Brate, nego evo razmišljamo, domunđavamo se, da li idemo sutra da dođemo, šta da radimo? Pa što da ne, ajde. Ajde dok sam ja tu, brate, mili, jer ne znam kako je tu bitu. Pa ajde vidit ćemo, nismo ništa obećali, nek bude tako. Ajde važi, ajde važi. E, prije nego što odeš, reći nam za koji highlight glasaš? Kristijan. Kristijan. Čekaj, brate, jel tebi moguće ovo da svi sad, evo, vidi, znači... Svi raskinuše. Sad, pred kraj, kad treba da žive srećno do kraja života, oni raskinuše, čovječe. Bolesno. Da li ova bajka ima srećan kraj? Ima. Metak u čelo, brate. A nema, brate, mislim, Kristijan je do sad bio okej, sve, ajde, on je donekle bio moj favorit, mislim, ajde, ono. Ali sad, zadnjih mjesec, dva dana ga je, da ne kažem,
usro, znači... Da. Pa da, brate, da. Mislim, vem što puno priča i to, znaš, malo ga ono, lovačke zezaju. Emo, ovo sa ovom, ne znam, on je bio moj favorit, ne znam. Pa bio je Gotivan, brate, sve u redu. Obrati ala, pažnju... Ali ako Kenan pobedi, pa ja skočim sa zgrade, majke. Nemoj, matori, ne, znači, nećemo. Mate, pa bit će epicentar tu. Pa to ti kažem, nemoj zemljotres, nam ne treba, pusti to. Zajedno ćemo da skočimo. Zajedno. E, to, brate. To ćemo, brate moj. E, obrati pažnju ovdje na ekran nešto. Ovi iz režije su izmislili nešto. Hvala ti, brate moj. Ajde, čujemo se, javljamo ti se ako budemo dolazili. Važi, važi, sve najbolje. Ajde, hvala ti, brate, živ bio, ostani. Ostani uz Red TV. 0677-300-300, manijaci iz režije nešto spremaju. Mogu misliti. Mogu, ja mislim. Ko je ostavio laptop s otvorenim Pornhubom? Miđi! Kendi, jel moguće životiti? Miđi, jel moguće da si uključio... Jel moguće da si, brate, gledao... Ajde, kao pokazuje na mene, Miđi. Stvarno, kaže čovjek, mogu li da iskoristi... Jel ono tvoj laptop? Moj laptop, ali i Miđi tamo. Kakav crni Miđi, brate, čovjek je gore u režiji. Preuzet ću na sebe, šta ću, mora. Halo, ko je? Žao mi, oženjen je čovjek. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Želim da čestitam prvom malom dečkiću rođendančić. Kendi. Hvala. I da još takvih 1000 rođendančića i da ima. Hvala vam. Mada mnogo je 1000. Ne mogu ja toliko. Ništa nije mnogo. Ništa nije mnogo. Ništa. Kad zovem godina, pomnožiš godinu koliko ima dana, onda shvatiš da imaš 1000 rođendančića. Ha. Ali nije tako? Pa jeste. Pa, svaki dan je neki rođendan. Molim? Svaki dan je nekom rođendan. Ma ne, ah, nekom. Isključivo na tebe, no, sa tvojim brojem godina pomnoži, pa ćeš da vidiš koliko je rođendančića. Kako je sladak. Nadam se da ćeš lepo voditi večeras emisiju, da ćeš biti zadovoljan. Jeste da imaš te antenice sa zelenim ljudima. Priznaj, samo oni se tako slično češljaju. Da. Ali dobro. Ti mnogo lepši kad je kosa puštena i šarmantniji i ne, te antenice, to je, nije lepo. Kad hvala, hvala vam, hvala vam, nego neko ne voli kad puštim kosu, neko ne voli kad... Ne znate šta? Imao sam, on je napunio, danas napunio 18 godina, sad može da radi što hoće. Sad sam veliki čovjek. Ma daleko od toga. Daleko. Pando. Da, baš daleko od toga da sam veliki. Pando, to je za njega mislina imenica. Da. Tako. Dobar je Kendiša. Dobar je Kendiša. Samo da podsjetimo, ko bude imao najkreativniju čestitku večeras. Znači, ono, znam, kreativno... Čula sam patike, pa. Poklonite deći. Oćemo. Dobro, moje dete sad kad bude stiglo, moći će cijelo da stane u patiku, ali nema veze. Poklonit ćemo nekoj dečici, nekome ko se bude javio, ko bude imao kreativnu čestitku za brata Kendija. Ništa se ne sekirajte. Hvala vam. Jeste glasali? Hoćemo da glasamo? Za koga? Za... Jedan od tri highlighta. Podsjetite me samo. Pa imali smo Misicu i Karića, što smo poslednje gledali, Kristijan i Kristina, i prvi je bio Milica i Bora. Za Milicu i Boru. Zašto? Zašto? Ne moglo bi je pričati 3 dane bez prestanka. E, nemojte onda. Hvala što ste javili. Čujemo se. E, Pando, ti živiš od gledalca i ne smiješ da prekineš. Kako to mislite? Tako lepo, živiš od gledalca. Da, ali sad recimo... I moraš da poštuješ gledalce, a ne da prekidaš. Pa ne mogu da vas pustim da pričate 3 dana. Izvini, ja, to je figurativno rečeno... A, dobro, ja sam bukvalista, pa neka, ne znam ne, za to. Ne, pa to jesi, to se vidi. Figurativno i te metafore ne razumijem ništa. Na, vidi se po tebi. Samo antagonistički, ako mi se obratite, onda može. Održano. Puče veza ko seljačka peta. Eto.
Ajde još jedan da ne budem da prekidamo. 0677 300 300, ko nas je još pozvao? Dobro večer. A stvarno sad će ispasti da sam prekinuo ženu, a pukla veze. A stvarno nismo... Nisam ništa pokazao. Tako da, evo, kasnije ako ova žena nazove... Nismo signalizirali. Zovemo ženu opet. Halo, ko je s nama? Halo, dobro večer. Dobro večer. Srećan rad. Rođendan, rođendan, ne rad. Hvala. E, za rođendan, Kendi, zato i zovem i da malo koju reč prozborim. Dragi Kendi, Miljana je tvoja ljubav. Miljana je tvoja sreća. Anđela je samo maska. O Miljani maštaš svaki dan. Želim vam brak i decu. Srećan ti, Kendi, rođendan. Hvala. Hvala, evo. Ide gaz, bre. Pa, nema veze što Novak gubi. Kod mame Ružice. Kako? Neka je povedi je u Nikšić kod mame Ružice. Oću, vi ste me sad provalili, gospođi, ja, to je bila moja potajna pa želja. Zato sam ušao u zadrugu 3, ali eto, nije se desilo. Ali Zola ušao isto, pa je on. Zola je posle ušao i on je ulazio kada više. Kada pričaš o njoj, sve držiš ruku na srcu. Normalno. To se toliko vidi da si ti zaljubljen. Upravo, pravu ste. Da. Pa jesam u pravu. Dalje, momci, jeste režija nešto večeras pogrešila? Što vam ide Kajron od sinoć? Ma režija, luda. Dobro, hvala. Evo, sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Ti si posebna priča. Nije ovo do režije, to smo mi poslali od juče da imamo ko prati. Kapirate, gospođu. Imaš dobar mozak, to mi se dopada strašno. Hvala. Baš dobar. Rasi to kefalo. Dalje, ovaj, ne sviđa mi, znači šta mi se ne sviđa? Ne sviđa mi se najava... to recite, režije reklama, koje zabljesnu toliko oči da nas prosto bole, zato ti nosiš panda na očari. Pa da, ali to je fora da vam uhvatimo pažnju, gospođo. A je li? Da vi vidite te reklame naše. Ja vas gledam od prvog dana, prema to tome ja imam pažnju svako veče. Da. Što dobro, prenećemo haj, ovaj da džingl... Kako kažete, highlightovi. Highlightovi, da. Jeste, predlozi. Bili su ove Milica i Bora, Karić znam, i Mis... Znam. Karić dobro, i Misice... Sve je gluma, normalno, sve je gluma. Aha. Neko malo bolje glumi, neko malo lošije. Ko najlošije glumi? Pa ne sviđa, meni je ovaj, ovo dvoje su ipak najbolji, ovo Karić i ova, zato što su nekako, mi čini mi se, još uvek malo u nekoj normali. Mada se gube, mislim, nema tu problema. A Janjuš, žao mi je što nema njih, Janjuš i Maja su posebna priča. Njihova gluma, njihovo gledanje u kadar, što kažu, to je strašno. E, slušajte me sekund jedan sad. Hoću kam da. Sad zažmurite, trepnite na 10 sekundi. Hvala vam na komentaru. Vi trepnite ovako sad na 10 sekundi, jer ćemo mi da pustimo reklame pa da se ne prepadnete. Srce moje, jao, jao. Volim vas. Joj.